Ja sam Biljana, a danas ćemo naučiti kako to da se upoznamo i kažemo nešto o sebi na srpskom jeziku. Upoznavanje. Lične zamenice. Jednina. Ja. Ti. On. Ona. Ono. Množina. Mi. Vi. Oni. One. Ona. Ja. Ti. On. Ona. Ono. Mi. Vi. Oni. One. Ona. Lične zamenice. Ja, lice koje govori. Ti, lice kome se govori. On, ona, ono. Lice koje nije prisutno, lice o kome se govori. Mi, vi, oni, one, ona. Više osoba. Jesam, jednina. Ja sam, ti si, on je, ona je, ono je. Množina. Mi smo, vi ste, oni su, one su, ona su. Ja sam, ti si, on je, ona je, ono je. Mi smo, vi ste, oni su, one su, ona su. Ja sam Ana, a ovo je Marko. Ćao, ja sam Ana, on je Marko. Ja sam iz Srbije, on je iz Italije. Ja sam fotograf, on je profesor. Mi smo prijatelji. Ana i Marko su prijatelji. Upoznavanje. Zdravo. Zdravo. Ja sam Stefan. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Ana. Drago mi je. I meni je drago. Formalan i neformalan govor. Dobar dan. Kako ste? Dobar dan. Dobro sam, hvala. Kako ste vi? Hej, čao, kako si? Ćao, super, kako si ti? Persiranje. Kada smo sa nekim bliski, u razgovoru koristimo drugo lice jednine. Kako si? Kada želimo da budemo formalni ili da pokažemo poštovanje, koristimo drugo lice množine. Kako ste? Formalan i neformalan govor. Dobar dan. Kako ste vi? Kako se vi zovete? Hvala vam. Doviđenja. Ćao. Kako si ti? Kako se ti zoveš? Hvala ti. Ćao. Persiranje. Ako zamenicu za drugo lice množine koristimo da označimo jednu osobu, jer joj persiramo, pisaćemo je velikim slovom. To bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali. Hvala vam na pažnji i vidimo se.